Ćao, ja sam Sandra Ranković, dolazim iz Valjeva, studiram učiteljski fakultet smer vaspitač. Upravo sam 3. godina. Kada sam išla u Ameriku u Ocean City, bila sam 2. godina. Ko me nagovorio da idem na program, to su upravo bili moja sestra Dragana i zet Milenko, zato što su oni išli 2 godine za redom u Karolinu. Da, oni su imali jako lepo iskustvo, pa sam čula od njih sve lepo u Americi, zato sam ja konkurisala. Prvi posao koji sam radila u Ocean City bio je 7-Eleven, to je prodavnica. Pravila sam kafe, dopunjavala sam rafove robom. Satnica mi je bila 10-10. Drugi posao mi je bio u večeraju. Satnica mi je bila 11. Imala sam prekovremeno 16,5, što je bilo stvarno korektno i super. Treći posao mi je bio u Touch of Italy, to je restoran. Bila sam pizza maker. Satnica mi je bila 10-50. Četvrti posao mi je bio housekeeping. Tu mi je satnica bila 10-10 i to sam radila u septembru. To nije bilo lako, ali kad čovjek ima volju, onda uspe sve. Ustajala sam stvarno rano ujutru da bi stizala na posao. Do uveče kasno sam radila, tako da sam radila 18-19 sati po danu da bi sve to uklopila. Na kraju sam putovala, išla sam prvo u San Francisco, nakon Ocean City-a, pa Los Angeles, pa Las Vegas, pa New York i to je sve bilo ukupno na 14 dana i bilo je prelepo. Najlepše mi je bilo u Las Vegasu, zato što smo najviše obilazili kazino, a i u blizini Las Vegasa je Grand Canyon koji je stvarno prelep i koji bih svima preporučila.